I pozdrav svim ljudi i evo nas u novoj epizodi Paper Soccer Championsa. Nastavljamo turnir sa Messijem. Kao što vidite 6-2 protiv Ajaxa, sada igramo sa Olimpijakosom. Pa koliko bude bilo biće. Ne. Samo da znate, ovo je druga epizoda Paper Soccer Champions. Tako da... gol! Kako sam prečku pogodio. Ne! Kakav gol sam primio i... joj, prečka. Kakav gol. I 3-1, kakav preokret. Messi lob. Jao. Ne. Glavom lob. Za malo. Jao, gol razlike, ne. Kakva odbrana, ljudi, jeste vidjeli ovo? Ne. Ne, nešto je zabalo, ljudi. Ljudi. Odbranio sam, a zabalo je. Nešto tako igrice za nju pesu bago, ne znam zašto. I gol, to je to, ljudi. Pobjeda je čista. Može sad da me stigne. Ne može. Kraj, ljudi, kraj. 5-3, pobjeda, yes. Ne, gdje sam ja otišao? Ne. Ovo je drugi meč i 1-0 za nas. Kakva odbrana, Messi, ništa. Samo da znate, taj samo postoji, gledao sam ekipe. Postoji samo taj iz ovo, kako zove, Celtica, samo taj igrač, a iz Barse postoji mnogo, i iz Reala. 3-0, taman lepo igramo. I kakav lob! Da li ste vidjeli ovo? Ne. Šut, joj, ljudi, kakav gol! Ne, 5-2. Kakav gol, 6-2. Ne, neš ti Messi da ti još jedan gol. Ništa. Ne, kako tako šutne? Kraj meča, ljudi, 7-3 koja odvala. I prošli smo u kvalifikacije. Znači, ovdje nema Bayerna, ima Juventus, United, Chelsea. Pa mi igramo s Atletikom. David Villa ima jak šut, samo znate, igrao sam već protiv njega. Kakva odbrana, ja mislio gol. Kakav gol! Što bi da on vidi, nemam pojma. Koliko fala da uđe i kakav gol, 3-0, imamo 10.000 coinsa. 4. Ma sad razvaljujem. Ne. Sam ga zezno, ljudi, 5-0 je, to je ta igra. 5-1, 6-1, 5 razlike. Ajmo do 6 razlike. Sad ću da izveknem. Daj! 4 razlike, ja za malo 5. Kakva odbrana Messija.
Kakva odbrana još jedna. Prečka. Ne. 3 gola razlike. Više. Kako sam ovo odbranio, nemam pojma. Ste li koliki jak udarac. I tam ja branim. Ne. Kraj meča. 6-3, a bilo bi 7-3 da sam imao vremena da bi. Igramo drugi meč. Ne. Ne. Kako brani tako? To bre. 1-1. Ima video, dobar šut i dobro brani. Ne. Kakva... I 2-1. Dobri. Jo, za malo 3-1. 4-1. 5-1, kakav rezultat. 6-1. 5 razlike već. 6 razlike, ljudi. 7 razlike. Pa mi smo razvalili ovog Davida. Po prečku s velikim golom. Sa velikom loptom. Ne. Ne sme šut. Me pocepo, ljudi. Ne. Pobjeda, ljudi. Ljudi, to je bilo to od ove epizode. Vidimo se u sljedećoj. Poz!